Vreme je centralna sfera naših svakidašnjih interesovanja, planova i nezaobilaznije temelj svake spoljne aktivnosti. Zbog toga i ovoga dana želimo da vam prenesemo navode drugoročne prognoze. Nemojte zameriti što ćemo istaći da se prognoza u toku prepodneva nije ostvarila u našem kraju. Međutim, najavljeno je da će tokom popodneva i u toku večeri doći do ozbiljnijeg naoblačenja, da je moguća kiša, pljuskovi i grmljavina, ponegde i vremenske nepogode s gradom. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana, do petka će biti promenljivo oblačno i svežije sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine. Od subote će zatim biti pretežno sunčano vreme, popodne i uveče i dalje uz lokalni razvoj oblačnosti i ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavine, uglavnom na jugu, istoku i u planinskim predelima Srbije. Temperatura će biti u postepenom porastu. Inače, aktualne vremenske prilike uslovljavaju relativno nepovoljne biometeorološke situaciju za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savetuje astmatičarima i osobama s povišenim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu bolova u mišićima i neraspoloženja.